Lekarske ekipe Doma zdravlja i opšte bolnice u Jagodini bile su na raspolaganju meštanima sela Končareva koji su imali priliku da besplatno prekontrolišu svoje zdravlje. Meštani dobiju u tom njihovom pregledu, u brzini pregleda, dobiju u smanjenju gužve koje se javljaju u zdravstvenom centru Jagodina i gde mogu lako, brzo da dođu do svoje terapije koju mogu uspešno da sprovode već odmah od sledećeg dana. Ova akcija je prepoznatljiva zato što smo jedinstveni u Srbiji po ovakoj akciji gde mislim da svaki meštanin svakog sela je zadovoljan. Evo već osmi dan smo u selu u pohode, mi doktori, cela ekipa radimo ove sistematske preglede i moj jedan ovako zaključak je da naš narod verovatno da ne pije mnogo lekove i 95% su povišeni krvni pritisci. Uglavnom dolazi starije stanovništvo, starija populacija, međutim ja bih apelovao da dođu i mladi. Nama je i cilj da mlade ljude na vreme otkrijemo njihove bolesti, one koje su skrivene i da krenu da piju lekove. Organizacija je perfektna, tako da tu mislim da su i građani vrlo zadovoljni i pohvale. Ja i u bolnici čujem tako te pohvale od strane njihove, tako da to mislim da ćemo da nastavimo i u buduće da ove ovakve sistematske preglede obavljamo. I ove godine kao i prethodnih godina u organizaciji lokalne samouprave Doma zdravlja Jagodine i opšte bolnice imamo organizovane besplatne sistematske preglede. Značaj sistematskih pregleda ogleda se u tome što možemo utvrditi neke bolesti koje poslednjih godina pokazuju nešto veći porast i učestalost. Pre svega, to je šećerna bolest, bolest gojaznosti, zatim povišen krvni pritisak, karcinomi, kao i bolesti jetra, bubrega i pluća. Ono što je bitno, ovde svaki građanin može da dobije potrebne informacije koji su štetni faktori koji dovode do nastanka svih ovih bolesti. Zato ja ovom prilikom pozivam sve građane da se odazovu ovoj akciji, da izmere svoj krvni pritisak i da obave jedan opšti zdravstveni pregled. Bolje sprečiti nego lečiti. Da bi ova poslovica imala svoj značaj i da praktičan značaj, neophodno je da vodimo zdrav život i da se odazovemo periodičnim sistematskim pregledima. Akciji se odazvao veliki broj žitelja sela Končareva koji su bili zadovoljni mogućnošću da na jednom mestu obave više specijalističkih pregleda. Odlična akcija, odlična ideja da na jednom mestu prokontrolišemo svoje zdravlje sa više specijalističkih pregleda. Mnogo znači. Ja imam zdravstveno osiguranje, imam knjižicu, međutim za one koji nemaju knjižice, mnogo, mnogo. A i lepo je sve u jednom danu da se završi. Ima sendića, ima čaja, ima zadovoljnih ljudi, što je najvažnije, ima divnih lekara, besplatni su lekovi, pa šta ćete bolje? Mnogo, sine, znači. Moj sin živi u Americi i kaže da ovo nigde na svetu nema. Mnogo dobro i do sad je nešto bilo ovo, sad baš super, super za sve. Krv sam vadila sad. Drugo za srce se pregleda. Blizu nam ovde i to sve, ja sam imao infarkt, a vas iz kontrolišu danas ovde bliže mi. Kod interniste dao sam krv, kod interniste i kod stomatologa i tako dalje. Ovo stvarno znači dolaze nam malte ne na prag i redovna kontrola je najbolja preventiva za zdravlje svakog čoveka. Da prekontrolišem krv nisam 3-4 godine prekontrolišem krv. Dobro, i za ovi stari, i za mlađi. Ne radimo nigde, ja i supruga, nigde ne radimo. A evo, došli smo sad prvi put posle 15 godine da izvadimo krv i da pogledamo da li ima nešto ili nema, mislim, na bolesti u voli. Za sad osjećamo se dobro, ali lepo je ovo. Super je, baš sam i želela da dođem, jer treba svud da zakazuješ po lekari, ovako sve najedno tu. Sve najbolje, ovo što je organizovano, najbolje, što možda bude za nas malo stariji. Najvažnije što su ljubazni i lepo su nas primili. Akcija besplatnih pregleda i podele lekova u organizaciji lokalne samouprave grada Jagodine nastavlja se u utorak u selu Lovci.